Desno BMW, levo Royal Enfield. Biraj. Ajmo Royal Enfield. Ajmo Royal Enfield. Da vidimo Royal šta ima. Enfield, britanski indici sa onako old school dušom. Ajde da vidimo šta imaju oni da kažu. Evo, video sam već ko će da priča sa mnom. Dobrodošli u Royal Enfield, jedna ili najstarija fabrika motocikala ikada, jedna od najstarijih, definitivno. I došli smo da malo popričamo na neku drugačiju temu, zaboravit ćemo Newton metre, zaboravit ćemo konjske snage i kubike, pričat ćemo o nekim drugim stvarima. Da li je to tebi okej? Pa jeste, pričat ćemo o ljubavi prema motori. Tako je, ovo je ljubav. Koja je najčešća zabluda vezana za Royal Enfield? Pa jedna od zabluda, ne mogu da kažem da je najčešća, ali jedna da je ovo kineski brend i da je to nešto novo na tržištu. U stvari je ono što si ti rekao na početku, jedan od najstarijih brendova koji postoji preko 120 godina. I brend je trenutno u Indiji od 1967. godine ili tako nešto, ne znam, nisam siguran. Blizu si, da, to je to. Znači, do tih godina je bio britanski brend, a onda je prešao u Indiju. To je indijski brend i dalje su inženjeri i kompletni projekti se radi dalje u Britaniji. Kao što možete vidjeti, dalje su zadržali taj stil i izgled. Proizvodnja jeste u Indiji, proizvode, da vam sad ne kažem pogrešnu cifru, ali preko 1.000.000 komada na godišnjem nivou. Koji od modela je podcenjen bespotrebno? Pa sada ne mogu da kažem da je potcenjen, ali manje je tih kupaca za više ove, da kažem, klasične modele. Više su nekako, ne znam, Iber koji je sada onako relativno izuzetno, pa relativno je novi model, tako je. Super Meteor isto relativno novi, ali nije onaj klasik kao što je recimo Bullet 650, po meni prelep motor, fenomenalan, ali nekako nema dovoljan broj kupaca koliko u stvari zaslužuje. Nije stekao poverenje, jel? Pa mislim, ne mogu da kažem da nije stekao poverenje, zato što je recimo sada Bullet 650 novi model, oni su ranije imali Bullet 350 koji je bio izuzetno prodavan. Sada možda je potrebno malo vremena, ali mislim da je to jedan od modela gde treba obratiti pažnju. Ne mogu kažem da je podcenjen, ali možda još uvek ljudi nisu onako došli do njega kako treba, na pravi način. Koje je najgluplje pitanje koje su vam postavljali kupci? Vidim, nijedno pitanje nije glupo, ali najčudnije su ovo dizeli. Dizel. Stvarno? Da, eto kad dođe neko kaže ovo dizel, da, jeste. Dizel, D2. Dizel, da. I da li su ovo motori sa tehnologijom ili sa dušom? Pa mislim da i ti znaš taj odgovor da je duša ovde u pitanju, ali ovo je kombinacija duše i proverene tehnologije. Znači nema komplikovanih stvari, nema previše elektronike, nema nekih noviteta u samom agregatu, znači dugotrajnost, jednostavnost i proverena tehnologija i duša pod brojem 1. Ko kupuje motore kod vas? Koji su to kupci? Pa vidi, sada imamo onako, pomešano je to malo, imamo i kupce koji su stariji, imamo čak i kupce koji nikada nisu vozili motore, ali im je ostalo u sećanju, to su, mislim, starija neka generacija, ostala im je u sećanju izgled i tehnologije ovih klasičnih modela, pa onda kupe motor i onda im je to postica. Imali smo čak kupce koji su 70 i nekoj godini položili za motor, tako da, sad imamo i mlađe, kojima je Hunter broj 1, Guerrilla 450, imamo avanturiste gde kupe Himalayan 450 i voze, ne znam, ture od po 10-20 hiljada kilometara. Imamo sada isto jednog kupca, nije kupio kod nas, ali je kupac Royala koji, ne znam da li ste ga ispratili, vozi sada na Nord Cup. Znači, na putu je za Nord Cup sada. Ne znam da li je stigao. Znači, sneg, ne znam, ekseri u gumama i tako dalje. Onda imamo onu Ichi Boots koja je sa prethodnih Himalajana napravila... Od Indije do Indije. Znači, fenomenalan krug. Tako da, raznovrsni su kupci. Nemamo tipično, da ti sada kažem, mlađe, starije. Znači, imamo i mlađe i starije, ali uglavnom su oni koji prepoznaju tu dušu Royal Enfielda koju on ima. Znači, oni koji su kao deca sanjali Royal Enfield na ulicama i videli ga jednom u 12 godina, sada kupuju. Da, sete se, to je... Jel' tako, perioda, a? Da, to je neka nostalgija. Reci mi da treba da biraš neki motocikl koji bi vozio, a da nije Royal Enfield, je?
i da nije Harley Davidson. I da nije Harley Davidson, koga nema na sajmu iz nekog nepoznatog razloga meni, ali nećemo o tome. Dobro, evo, komšija iza Triumph. Koji? Pa ima ih više, Scrambler 1200 i Moj čovjek, Tiger dobro. 1200. Sve si me pitao. Da, pitao sam te sve, nego sad jednu drugu stvar. Šta se to trenutno krčka i kuva u Royal Enfieldu, u Britaniji, Indiji, gde god da se nalaze, a mi ćemo vidjeti tek za godinu, 2 dana? Pa Ako smeš da kažeš. biće, da, ne smem da kažem, ali nasluti. pa možda nešto malo veće od Adventure-a, recimo. Malo veće kubikaže, ako su oni striktni da... Čekaj, nema onaj nešto. 650 Himalayan, to je već dugo ono, bi bio prikazan i... 750, izvini. 750 bio je prikazan i na Pa jeste Milanu neki kao prototip, tako je, ali eto, možete to da očekujete sigurno. Još nešto? To znamo. Biće od Twinova nešto. Od Twinova nešto Twinova, novo. tako, nekih malo klasičnijih motora, biće isto 750, ali neću vam otkrivati. Ništa, želim vam sreću na sajmu, da prodate što više motora i vidim ovde lepih i poznatih faca koji neće da se pozdrave sa mnom, ali nema veze. Dobro, sad ćemo mi da nađemo šta bi nam se sviđa od ovih motora, kum i ja, a nešto ti još treba uživaj, dodatne izvini što smo ti informacije. smetali. Ne, uvek ste pa dobrodošli. Pa se gledamo, dobit ćeš kameru jednog dana, zna se na koga Ali se ovo od koga? odnosi. Zna se ovo na Znamo koga mi, se odnosi, mi znamo, ne mora drugi da znaju. To. Matice, hvala ti, vidimo se. Sve smo pričali, a nismo predstavili premijeru koja će biti od sutra kad se otvara sajam. Mi smo na press day-u koji nažalost nije stigao zbog carinskih problema. Pa transporta, znam Transporta od carinskih, tako je. Recimo, čemu je reč? Reč je o modelu 350, klasična varijanta Meteora 350, Goan 350, monosit, izgled fenomenalan, morate da dođete i da ga pogledate. Si pogledao? Jes. Detaljno? Pa ne baš detaljno, ali bacio pogled, više I šta bi vozio od ovoga na izgled? Pa evo iza nas ovaj mali Hunter 350. R9, Jer Royal Enfield. Royal Enfield, 350. Hunter 350. Da. Recimo. A ja bi vozio ovaj Bear 650. Dobro. Meni je Bear super. Iza svakog ugla vreba Dragan Kojić Keba. Realan je. Ne, Na papirićima? Shone San motovlog, čovjek koji je vozio više od 1000 motora. Nije, 1000, ali preko 300. A to se kaže, znaš ti kako pitaju Zemunac kad pita neko, izvini, koliko je sati? Kaže 18:35 i kaže jeste 1000, tako da vozio si preko 1000. Evo ovako. Koja je najveća zabluda za neki motocikl? U kom smislu? U bilo kom smislu. Znači za nekog proizvođača, za bilo šta. Najveća zabluda je da imaš generalno predrasudu prema nekom brendu. Prema nekom brendu. Da, Šta god da je to, jel? šta god da je. Ne pričam da li je to Kinez ili... Zabluda je da je nešto što je skupo dobro, a zabluda je da je nešto što je jeftino loše. To je najveća zabluda. Šta? Za koji model smatraš da je podcenjen? Model motocikla. Model motocikla. Ne znam. Stvarno ne znam šta bi ti dao odgovor. Ljudi generalno pljuju BMW GS, podcenjuju njega, kažu da ne vredi te pare, a meni taj motor bomba. Eto. Koji GS? Bilo koji? Sve što je novi, samo mi je bio bolji. Iskreno, u vožnji pričam. Ali meni lično, ako gledamo koji je najbolji, možda 1200. Možda 1200, ona generacija vodena vazduh. Da, Posljednja vazduh sa 2 bregasti. da. Meni možda to bio najbolji, ali ajde. Ali podcenjuju ga ljudi, generalno kažu da je jako loš motor, kvari im se, ne znam nešto, ne znam kome se kvari, vred. Mislim... Slažem se da je to predrasuda. Da, to je možda najveći, eto... Koje je najgluplje pitanje koje si dobio vezano za motocikli? Moje reče da... Koje je najgluplje pitanje koje sam dobio? Da. Koliko može da ide? Pa koliko može? Pa, brate, koliko god hoćeš. Koliko smeš da ga stisneš? Ili ide 300. Da li su generalno motori tehnologija ili duša? Ili šta bi ti više volao da bude tehnologija ili duša? Duša. Duša, a? Da, radije bih vozio motor koji ima dušu nego koji ima svoju tehnologiju. Ko kupuje danas motore? Onaj koji ima para. Kako prosto rečeno? Mislim, realno, prvo moraš da imaš pare za motor, to je realno. Zato što motor, postoje polako potreba. Ali dalje je taj deo da ne moraš da ga imaš, mislim. I evo, umjesto kuma ću ja postaviti ovo pitanje, pošto sam ga malo modifikovao jer je drugačije ovde. Najbolji motor na svetu? Meni?
To je bio ili Ducati Panigale V4 ili bi bio BMW M1000 XR. Znam, ljudi će kažu BMW M1000 XR đubre, reći da je Panigale za stazu. Znam. A ja ću reći da to samo sportski motor, tu nema duše. A ne pričamo o duši. Ako pričamo o duši, ja lično šta bih izabrao, to je baš onako, ali hajde da kažemo da bi, kad bi našao neki kompromis da postoji vrlo malo elektronike sa mašinom koja je meni u duši R6. Dragan Kojić Heba. Hvala sam. Kako si idijalac, to je zapravo najgore moguće pitanje.